Onako teškog srca moramo da kažemo nekom večeras od vas troje doviđenja. Produkcija, mogli sa nekim da razgovaram? Ja, iskreno, ja ovo ne mogu. Ovako, molim vas samo prekinite snimanje. Šta se desilo? Nemam pojma. Sad ćemo da vidimo. Sačekajte ljudi da vidimo šta se dešava. Slušaj. Slušaj, ja... Meni je ovo mnogo teško. Pogledaj mi ruke. Znači... Šta predlažeš? Šta predlažem? Ja sam ovde da im dam krila. Ja ne želim njima da sečem krila. Meni, na primer, sad ako nam ispadne jedan plesač, on je bio bukvalno u jednoj emisiji, mislim... To nije dovoljno za to što ja želim, za to da ih podržim, da ih poguram, da ih ljudi prepoznaju, da jednostavno ja ne mogu nikog da izbacim Gorane. Morala sam da prekinem snimanje jer prosto nisam znala šta drugo da radim. Da su pravila takva. Ja znam da su pravila takva, ali... Oni to znaju, znaš da i oni. Znam, sve znam. Ali prosto... Je li ovo drugačiji šov? Od svih koji su rađeni. Pa mi se trudimo da budu, okej. Šta predlažeš? Predlažem da ostanemo pri oceni bodovanja, da bismo došli do najboljeg, ali da do kraja niko ne ispada. Jednostavno, meni je ovo stresno, ne mogu da ih gledam u oči, svi su mi dobri, svako ima neki svoj san i ja sada da kažem ti moraš da izađeš. Ja to prosto ne mogu. Sedi tu, opusti se, ja ne mogu ovu odluku sam da donesem, čekaj. Ajde, molim te, pogledaj tamo, da li možemo to da uradimo. Molim te, reci da mi je mnogo bitno. Pristali su da nemamo izbacivanja, ali moramo svakome zabrati pokret. To ti je jasno. Pa moramo, ali ovo mi je dovoljno. I beskreno sam zahvalna produkciji što su me razumeli, što su me podržali. E, slušaj me. Idi saopštim to, da je samo, znači ono, reci im da svejedno moraju da znaju da nema... Da se ne opuštaju. Nema opuštenja. Ne brini ništa, ako treba bit ću istrožila samo kad ste mi... Jesmo se dogovorili? Sve su se dogovorili. Ajde. Šta se dešava? Ja se izvinjavam stvarno na prekidu, ali morala sam da popričam sa produkcijom, zato što izgleda meni teže nego vama u celoj ovoj priči. Zahvalna sam produkciji što mi izašla u susret, jer moja odluka je da ostanemo pri oceni bodovanja, odnosno pri sistemu bodovanja, da bismo došli do najboljeg, ali jednostavno ne želim da niko ispada iz ovog show programa, da do kraja serijala svi budete tu, da se pokažete, dokažete u svim zadacima, jer možda ste u ovom zadatku bili slabiji, a u drugom zadatku budete prvi na listi, tako da mislim da zaslužujete veliku šansu da iskoristite sve ove minute na televiziji, bez eliminisanja, naravno, na kraju će se znati najbolji, ali meni je ovako mnogo lakše, da vam kažem iskreno. Ideja ti je odlična. Ja mislim da je to mnogo lakše. Laknulo mi je sada. Jedan zajednički zakon želim. Ajde, jedan hug. Ajde. Bravo, ljudi.